uvek sam gledao da naučim nešto od boljih od sebe. Ovde sam 100 puta rekao da ne mogu da me savjetuju o poslu oni koji nemaju ništa, o ljubavi oni koji nikad nisu doživeli ljubav, o braku i porodici oni koji su porasturali sve svoje. Znači, nisam tada tako rekao, to Đedović kako ti prenosi, to ne, nema nikakve veze. Ne, bre, to je za stolom bilo što on petak to prenosio. Ja rekao, kad te si ne, rekao sam, o braku, ja sam pitao, jel mora doktor da ima rak ne, da bi te lečio ne, rak? Ne, ne, ne. Ne moraš imati rak da bi znao šta je u redu. A šta sam ja rekao nije na to? Jesam se ja složio? Složio sam. Da. Ali šta te sad pričaš da ja prenosim ne, ovdje? Ne, ne, ne možeš da imaš, ja sam rekao, on je rekao, ne mora doktor da ima, ali dobro, to je sad nebitna priča, tada ti fataj po vazduhu, ti si toliko inteligentna da vidim gdje si, šta si, za stolom je bilo. Šta pa vidiš i sama gdje si. Pa vidiš ti gdje si, šta ja, si. Ja, meni super, a ti si danas... Pa tebi je super jer si osoba koja nema empatiju prema rođenoj ženi, prema rođenoj deci, prema budaletinu, jedna ne bi... Tebe ne bi bila kao ti. Evo sad, ubila sad, evo sad, ne, nego si nego bi bio kao ti. Ne, bolje da budem i klinka, ne interesantni. Nisi ti klinka, nisi ti klinka. Gdje sam, šta sam, nego da budem ti. Nisi ti klinka, ti si samo nevaspitana, ništa nisi ti klinka. Šta si? Pa ja sam tako... Šta si? Jesi vidio šta sam? Da, vidio. Jesi vidio šta sam? Da, vidio sam. Si čuo što ljudi misle da tebi? Da, nisam nevaspitan, ali meni nebitno ti ljudi. Pa ja sam nevaspitan jer sam ja tako želela, ja sam otim... E pa ja sam želeo da budem ovakav. Ti si želeo da budeš odron, odvratan, loš otac, loš muž, loš dečak, loš sin, loš sve. Da, ti si to baš loš. Ali to govoriš... A tvoj izbor da budeš loš, a tvoj izbor da mene moji roditelji nevaspitan. To govoriš ti. Tako da, ti, izvegaj šta je teže, pa sudi. To govoriš ti da sam ja takav. To govori ceo svet, bre, budalo, da čuješ ti sad mi priče. Opet mi govoriš budalo, sad si bezobrazan. Pa ti mi nekako što nevaspitan, i? Ne, nevaspitan. I džesam šta sam, a džesam i šta sam. A nevaspitan i budalo, to nije isto. Ja sam ovdje, pa vidiš ti šta radi. I koliko košta i tvoj postup? Pa nebitno, koliko? Sediš, smeriš se, pričaš da treba da plaće, da bi manje piškila. Normalno, normalno. Milane, oni se ovdje ponašaju, Bože mi oprosti, kao da nema života posle ovoga. I Anabela je ovdje iznosila slučaj koji se, razumeš, gdje su detetu iznosili telefon sa Luninim nekim ponašanjem. I dete doživelo traume. Ja samo pitam, da li razmišljaju, oni su roditelji, da li razmišljaju, imam pravo da ne razmišljam. Vi nemate pravo da ne razmišljate o nečemu što ste doneli na ovaj svet i hoćete da ga vas pitate, podignete što bolje. Kad ode u školu, kad mu kažu, pogledaj ovo i poture pod telefon. I šta? Edo, pa znaš, pa je li normalno da dete gleda tatu kako seksualno opšti? Ili mamu još crnje i gore? A šta poture? Telefon sa snimkom na Pornhubu, čoveče, to ostaje sve na Pornhubu, ne možeš ga nikad skinuti. I šta hoćeš da... Pa ne, ba, hoće li mu biti lepo, Edo? Hoće li biti ponosan na majku i na ovo? Ja hoću da vam kažem da ne možeš da me savjetuješ ti koji radiš gore stvar. Mo čoveče, nije ovo savjetovanje. Ne možeš da me savjetuješ ti koji si ti gore, ali ja nemam gde, ja nemam gde. Pa će i tvojom detetu... Ali ja nemam sad, ja i kad sam imao prošle godine, nije se vidjelo, brate. Ali Edo, ne možeš tvoje greške opravdati mojim. Stani, David. Edo, ali ne možeš tvoje greške opravdati mojim. Okej, greška. Ali te ja pitam kao roditelja, da li ti je prijatno da ti ćerke i sinovi gledaju na telefonu kako ti se s nekim? Da, ne, ja se... Pa koja crna ljubav? Jel ti ovo ljubav? Samo nešto pitam. Jel bolje voditi ljubav ili krast? Ma Edo, pričamo o tebi. A pričamo o nama. Pričamo o nama. Ti ja ne možemo o nama pričati. Šta je bolje? Ja te pitam... A šta je bolje? Ma Edo, šta je bolje? Bože mi oprosti. Moja krađa ne ostavlja posledice na decu moju. Kako ne ostavlja? Kaže, evo tata lopov. Nemam decu.